muči me taj Montevideo. To me muči. Ako sad ne odem, neću tići nikad, razumeš? Was haben Sie da drin? Öffnen Sie den Koffer! Warum haben Sie deren Koffer? To je telefon za mene, na ovu banderu da ga staviš, ej! Ovo je specijalna linija za gazda Rajka. Želim vam dobro more i još bolje prvenstvo svijeta u tome čime se vi zanimate. Lepo ćeš zvati Rosu i kazat ću da si ozbilj. Rosa, ali tu negdje čeka Bogdana. Nije tu Rosa. Nije tu Rosa. Kako vas je prihvatio bratski francuski narod? Na putu za Montevideo. Svakog dana u 21. Na prvom.